Dalila Dragović prišla je Marku Osmakčiću koji je sedeo na kauču sa Saletom Luksom, pa ga je tom prilikom posavjetovala kako treba da se ponaša u odnosu sa Viktorijom Viki Mitrović. Ja joj kažem da treba da se izdigne, jer nikome ne trebaju jadnice u životu, rekla je Dalila. Evo ti šaka, Amin, najjači si rečenicu rekla, rekao je Marko. Možda bi te sutra ponovo privukla da se izdigne, da ponovo pokušaš, rekla je Dalila. Moj bivši i ja smo se razdvojili kada sam ja ušla u reality, ali je i dalje ostalo da sam ja ispadala film prema njemu. Sa mnom nikom ništa nije falilo u životu, rekla je Dalila. Ti si uvijek bila korektna, rekao je Marko. Niko mi nikada ne može reći da sam bila loša. Možeš u ljutnji, ali ipak posle, rekla je Dalila. Ja kada sam pričala, rekla sam i Filipu, odakle ti snage za sve ovo? Ona može biti najgora, ali ne smeš sebi da dozvoliš da je vređaš, rekla je Dalila. U pravu si, rekao je Osmakčić. Ne trebaš biti ni sa kim iz sažaljenja, jer kada uđeš u takav odnos, ponovo ne jebeš. Raspadni se, crkni, ali neću biti sa tobom. To ti je još veći problem, pričam ti iz iskustva. Jeste to emocija, ali totalno druga, to nije ljubav, ali je strah najjača emocija, rekla je Dalila. Jeste njoj je strah da ne izgubi, rekao je Marko. Nećeš mu sigurno pričati ti, kojem se to nije desilo, kada želiš nekoga da ostaviš, a ne znaš kako, dobacila je Dalila caru.